Igra boja, motiva, mašte, slikarskog umeća i više talenta traje u Krnjevu selu opštine Velika Plana četvrtu godinu. Okupe se ljubitelji slike, prirode, nasleđene starine, stvaraju i druže na koloni koja čuva ime vajara, slikara Selimira Seleta Jovanovića, rođenog Krnjevca. Crtežima, akvarelima, pastelom i svim postojećim slikarskim tehnikama okom uočeno prenosi se na dela i nastaju platna da ulepšavaju prošlost i sadašnjost Krnjeva. Bogata je zbirka slika kolonije u Krnjevu koju četkicom, bojom i talentom za 4 godine delotvoriše veliki broj umetnika, profesionalaca i amatera. Sa svih strana Srbije ovde dolaziše i na platnima rukotvoriše. Ni teško vreme, opasnosti po ljudsko zdravlje, jedan broj slikara iz više mesta ne zaustavi. Kolonija je prilagođena trenutku opasnosti, skraćena u trajanju i odstupila od uobičajenog vremena održavanja. Sve je učinjeno da umetnici umnože slikarski fond Krnjevu i Krnjevcima koji su oduvek cenili kulturu u koju spada i slikarstvo. Pa evo nas, što bi rekli naši domaći umni ljudi, ni korona nije mogla da nas zaustavi. 2020. četvrta godina po redu, ako Bog da, sledeća jubilarna. Sastavi smo se da slavimo život. U prethodne 3 godine kolonija je duže trajala, a bilo je i više učesnika. Korona organizatorima nije dozvolila da prime sve prijavljene umetnike ove godine, ipak tu su slikari iz Zemuna, Krnjeva. Uz poštovanje svih mera, sve potrebne pripreme su izvršene, slikari i gospoda su tu, rade, slavimo pobedu nad koronom, iako to se kaže odlaže za koji mesec, dva, ali dobro. Bio je oprezan organizator 4. slikarske kolonije u Krnjevu. Zbog pandemije manifestacija brojčano manja od ranije. Prvog dana slikarima je podeljen materijal, učesnici su krenuli na put traganja za motivima, a svoja dela dovršili drugog dana uz razgovore, razmenu iskustava i kratko druženje. Pa iz Kragujevca, Beograda, Smederevske Palanke, Smedereva i tako. Požarevce. Sa 4 dana svedena je na 2 dana, što je sasvim dovoljno da, eto, ne preskočimo, da obeležimo i da se družimo i da, eto, malo slikamo, malo se družimo. Tradicionalna izložba slikarskih radova ovoga puta odlaže se za bezbednije vreme. Možda je to i najbolje, jer Krnjevačka kolonija naredne godine beleži i prvi jubilej. Prebacit će se za iduću godinu, pošto je iduća godina jubilarna. Postoje neka razmišljenja da u okviru otvaranja nove likovne kolonije neposredno istog dana se održi i izložba radova iz ove godine. Ali o tom potom. Uglavnom, publika će to da vidi kao i do sad, uvek. Uvek smo izašli pred publikom i pokazali šta su to naši dragi prijatelji uradili, čime su se to zabavljali, šta su to slikali i tako. Osnivajući udruženje, došli smo bili do jednog pitanja koje smo morali kao problem da rešimo, a to je kakvo ime dati udruženju. I onda je, zahvaljujući dobrom odnosu i saradnji sa pokojnim vajarem Selimirom Jovanovićem Seletom, koji je za potrebe sela i doma kulture uradio bistu Koste Manojlovića,
Mi smo tada već sa njim imali jedan blizak kontakt i saradnju i mnogi ljudi su tek tada čuli da je to čovjek koji je rođen u Krnjevu, koji je učio školu u Krnjevu. Pa nije slučajno što svaka umetnost u Krnjevu ima trag u vremenu i poznate imena u vajarstvu Seleta Jovanovića, pa tu je i muzička tradicija i imena kompozitora Koste Manojlovića, pa kompozitora i virtuoza na harmonici priznatog harmonikaša Miodraga Miju Todorovića Krnjevca. Odsvirao je virtuoz na harmonici i komponovao Krnjevačko kolo. Pre nekoliko godina smo u saradnji sa osnovnom školom, pošto su oni taj objekat napustili, u njemu se održavala nastava opšte tehničkog, jedan impozantan prostor, jedna impozantna zgrada sagrađena 1904. godine. Dosta je ovako napadnuta zubom vremena i dosta je erodirana, ali ako budemo vredni i ako se budemo potrudili, reparirat ćemo je, privešćemo je nameni i mislimo da to bude naš novi slikarski dom. Sekcija slikara Selimir Sele Jovanović Kulturno-umetničkog društva Obilić iz Krnjeva za četvrtu slikarsku koloniju birala je umetnike koji su višestruki učesnici ove kulturne manifestacije. Pa, da. Jedan sam od ljudi koji su radili na osnivanju ove kolonije Sele, tako da mi je drago da je već to onako krenulo, ima jedan dobar zamajac, da je došlo do jubileja. Ovo je jedna od retkih kolonija koja uspela ove godine da se održi. Mnoge jače i veće i značajnije su ove godine prekinule taj kontinuitet. Mislim, nastavit će se sigurno, ali mi ne znamo koliko će i dugo ovo sve da traje. Ali, kažem, eto, i ta dva dana nije uopšte malo da se nešto odradi i da ne bi nestalo u svakom slučaju. Okupili smo se ovde da jednostavno pomognemo u toj nekoj budućnosti isti. Da ostavite trag. Da ostavimo, da. Da se i trag ostavi i kontinuitet da se održi. Mi smo malo prišli, gledali taj fundus koji kolonija poseduje. Evo, to će sad sa jednom količinom slika se dopuni. Jednostavno, ide svoj tok.
Nanose se boje, vuku linije, impresije menjaju tonove i sve se pretvara u sliku koju će umetnik ostaviti organizatoru. Bilo bi nas više da nije ove nesreće ovako. Tako je, bio sam prošle godine ovde i ova saradnja sa Krnjevom i sa Vesnom se nastavlja. Ona je dolazila kod nas u Kragujevcu, znači dolazimo iz Kragujevca, iz udruženja Kult Kragujevac, sarađujemo sa Vesnom i evo, to ide svojim tokom, pa nadam se, čak i u ovom vremenu kad je teško za nas, mi se to nekako snalazimo, dovijamo da održimo tu tradiciju, da se obilazimo, pomažemo. Ovde su akademci, primenjaši, naivci i početnici. Tako će biti i u Kragujevcu, ukoliko nameru širenje pandemije ne spreči. Teško vreme i ne znamo, ne vidimo kraj svega, ali naše je da radimo i da se organizujemo koliko god možemo. I mi planiramo u ovom mesecu isto u Kragujevcu da napravimo jednu koloniju koja već postaje tradicija. Zove se Iskra sunca u decembru i posvećena je Danu invalida koji je 3. decembra. I to je u jednom prostoru u Kragujevcu koji je isto u objektu koji je posvećen, napravljen u stvari, izgrađen je za invalide sportiste. Tako da mi u saradnji sa njima i sa sportskim društvom Radnički iz Kragujevca, evo i mi već drugu godinu, jako smo mlado udruženje, uspevamo da napravimo neku priču i da njima ostavimo neka dela tamo, dobrih slikara, dobrih umetnika, da osplemenimo taj prostor. Čak šta više, ove godine imamo od naših prijatelja Kilibarde jednu skulpturu koja će trajno da ostane u tom prostoru. Ja sad malo uzimam Vesninu priču za Kragujevac, ali je kao najava dobra i lepa priča, tako da će i ljudi odavde iz Velike Plane i iz Smederevske Palanke da budu gosti umetnici na koloniji u Kragujevcu. Hoću da vam kažem da su vezane te dve kolonije, da je sve bolja saradnja. Motiva je u Krnjevu na pretek. Umetnik bira i krivo mu je što na platno ne može da prenese sve. Priroda se ovde u jesen razigrala. Boja i tonova mnogo. Istorijske starine vremešne izazivaju umetnika da razigra maštu. Na moje zadovoljstvo, ja sam ovde prvi put i zaista sam iznenađen svime ovim što sam ovde video, sreo i u čemu učestvujem. O slikarstvu, o istoričaru umetnosti i tako dalje. Pre svega, oduševljen sam ljudima koji su ovde, koji rade to, koji su nas dočekali, njihovom ljubaznošću, ali sam očaran i ambijentom u kojem se nalazimo. Ambijent je tako posticajan i tako slikovit da svaki umetnik ovde može da nađe svoj razlog za sliku. I ja sam uživao ovde i čini mi se da sam uspio da naslikam ono zaista što sam želeo. Prvi put u mestu sa malo vremena da se svi ovi motivi slikarskim potezima ožive na platnima. Ali šta ćemo, ponešto se fotografiše, pa kasnije može da raspali slikarevu impresiju. Naravno, okruženje i okruženje, cijelo okruženje je tako izazovno, da je to nevjerovatno, jer nisam očekivao da ovde tako nešto postoji. I zaista smo, čini mi se, video sam sve ovde što se dešavalo, što se nasikalo, sve umetnike koji su ovde radili i čini mi se da su ovde nastala jako vredna, uspešna dela i dosta vrednih dela nastala.
Najmlađi je ovde da se oproba i ponešto nauči od iskusnih i starijih. Igra se četkicom i bojom i kažu iskusni, dobro mu ide. A vidi se to na njegovom delu. Pa da naslika moju sliku, da nacrtam crkvu, da nacrtam kao ove krstove i onda da nacrtam krstove, onda treba da dodam malo kapije i onda treba da se doda kapije, a ja živim, ja sam prvi razred u školi, zove mi se škola Hrš, imam đake prvake i slikao sam u sliku malo pre i onda sam... Tek je đače prvače slika i sluša savete, prekraja i popravlja, popokazuje i oduševljeno priča o svom prvom susretu na slikarskoj koloniji. Želao sam da dođem i onda želao sam da dođem, juče sam bio. I kako ti se dopada ovde sa ovim starim drugarima? Pa dobro mi se dopada, imam stari nove. Slikari koji su ovde jednom došli, ponovo se vraćaju. Motivi su izazov, a i druženje ne manjka. Ističu, ovo je jedna od boljih kolonija po svemu. Da, ovo mi je drugi put, a pre toga pozdravio bih sve vaše gledalce, vaše emisije. Da, drugi saziv likovne kolonije u Krnjevu. Divan saziv, baš... Dobri umetnici su, družimo se i ono što je najvažnije, ta pozitivna atmosfera koja vlada među nama, razmenjujemo značajna mišljenja kad je u pitanju likovno stvaralaštvo i ono što je najzanimljivije u ovom mestu koje više nije malo, ono je već veliko po likovno stvaralaštvo zato što dolaze značajna imena srpske umetnosti. I to je plus za one koji organizuju i organizatori ove kolonije. Sigurno da treba podržati, da i u budućem sazivu bude još bolje, ali nadam se da će to i tako da ostane. Ono što je vrlo važno i što smatram da likovno stvaralaštvo u ovom trenutku gdje znamo u kakvoj situaciji se nalazimo, da se vrlo malo sredstava odvaja, a značajna dela ostaju, jer sa tim slikama i radovima koje se urade na ovoj koloniji obogaćuje se i duh ove sredine. Još jedan Kragujevčanin. Ona je zadivljena motivima, vrhunskim majstorima slikanja, umetnicima koji znaju da posavetuju, da se druže i stvaraju. Ja sam rodom iz Kragujevca, Tatjana Zahar. Moja životna opredeljenost i ljubav je naravno umetno slikarstvo. Došla sam na druga po redu kolonija slika u Krnjevu. Veoma lepi utisci, druženja, sve najbolje.
A učestvujete i na drugim kolonijama? Imala sam nekoliko kolektivnih i tako i samostalnih par i međunarodnih. I zadnje bilo u Beogradu prošle godine. Sad krenemo. Pozivaju me i dalje, bit će u Nišu i tako dalje. Veoma me raduje, znači, učešće na što više izložbi kolonija. Da vas pitam, motivi ovde nedostaju ili ih ima previše? Motiva? Pa ima, zadovoljavajuće, da. Ja inače oslikam sve motive, apsolutno, od pejzaža, portreta, realizam, impresija, igram se, iz ljubavi, apsolutno. Da, a kako je druženje ovde među slikarima? Ja kažem pozitivno. Svako nađe sebi možda malo određeno nekog, kako se zove, kolegu, pomalo više tu komentariš, ali zadovoljna sam jako. Osmeh je prisutan, četkica, boja, uživamo. Uživamo. Da. Hvala Bogu. Da. Dana i sve mere opreznosti, četvrta slikarska kolonija obezbedi nova dela Krnjevu. Motivi su birani slikarskim impresijama i javnost će ih posmatrati na opet odloženoj izložbi za narednu godinu, kada će i sekcija slikara u ovom mestu beležiti petu godinu umetničkog stvara.